Pandemija koronavirusa usporila je razvoj turizma, ali turistička organizacija grada Zrenjanina vredno radi, nastojeći da turizam u našem okrugu podigne na viši nivo. Razgovarali smo sa Zoranom Ljubotinom, direktorom turističke organizacije grada Zrenjanina, a on nam je, osim Dana piva, najavio i manifestacije u okolnim selima. Šteta je prosto da Zrenjanin i Zrenjaninci i svi oni kojima je Zrenjanin u srcu ne dođu ovde da vide šta mi nudimo, a nudimo stvarno puno. Ja sam vama i ranije rekao, mi smo ove godine krenuli s nautikom, ne ove godine, ove godine smo ozbiljnije krenuli s nautikom, imamo dosta, svake subote imamo skoro vožnju po Begeju. Sad ovih dana treba bude otvorena i prevodnica kod Kleka, da možemo da idemo i prema rumunskoj granici do Itebeja. Imaćemo i autobuske linije, mogu da vam najavim ovih dana i panoramski autobus krajem meseca. Zatim tu su i naše seoske manifestacije koje mi podržavamo kroz naš banatski karavan, zato što u okviru banatske bajke naš banatski karavan je napravljen i je osmišljen tako da obuhvati naša sela, njihova dešavanja, njihove velikane, njihove svetkovine, da to podržimo i da u neku ruku izdignemo selo iz nekog sivila, da pokušamo da pokažemo da ti mladi mogu da nastave da žive na selu i da imaju uspešan život i radi na selu. A ono što verovatno sve najviše interesuju i vaše i gledaoce je priča oko Dana piva. Zaista se nadamo da vam korona neće napraviti problem. Imamo sve preduslove da jednu manifestaciju dovedemo do jednog zaista zavidnog nivoa. Puno ljudi se raspituje za Dane piva, puno ljudi želi da dođe, puno ljudi je mene zvalo da pitaju za sve naše programe. Ja očekujem zaista tih 5 dana, da napomenemo 25. avgusta do 29. avgusta, ćemo obeležiti 36. Dane piva. Od što se tiče programa, mi smo organizacioni odbor napravio, čini mi se, dobar izbor ove godine. U uslovima kakvim smo se našli, i zbog pandemije, i zbog sveopšte situacije, ponudit ćemo našim sugrađanima i gostima opet zabavu i program na sva tri glavna gradska, na sva tri gradska trga. Znači, u pitanju su i Žitnji trg, i plato najverovatnije, kod Vojvodinske banke, i glavni gradski trg, Trg Slobode, gde će biti zastupljeni tih 5 dana puno programa, puno izvođača, kulturnih, umetničkih, zabavnih, dečijih, sportskih, dakle, za sve generacije, kao i ranijih godina, na preko 30 lokacija. Nemojte zaboraviti da sve ove dešavanja će biti ne samo na tri trga, nego širom grada. Naš grad i bilo koje selo u okolini spremno je da dočeka turiste, a osim bogatstva koje nudi, tu su i srdačni domaćini.